Da, mama, znam. Ne moraš da vičeš, položit ću ispit, garant. Pa kako znam, pa bilo je 5 ispita, laganih, sve sam ih rešio. Znaš što hoćeš da kažeš, znam da ću pasti sa porodičnog stabla oko kruška, ali ako ne položim, ali položit ću ispit, garant. Ništa, ajde, pričat ćemo kad se budemo vidjeti. Ajde, ćao. Ćao. Nema veze. Kako prošli ispit? Ma, ne piti. Pa je sve rešio. Jesam nekako. Ne znam da li ću položiti, ne znam. Ja sigurno hoću. Ti hoćeš? Da, zadaci nisu bili nešto teški. Da. Bar ne meni. Zadaci su bili laganica, ali prva strana do 5. pitanja. Od 5. pitanja, od 6. pitanja pa nadalje je bilo kuku majko. Ja nisam znao kako da rešim dalje, ali sam rešio nekako. Inače, koji ti rezultat bio na 12. pitanja?